Deco, evo vam za sladoled, ali da trčite kroz varoš i da vičete da ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop, ponovo radi bioskop. Ajde. Većina ljudi kao poseban doživljaj iz detinjstva pamti prvi odlazak u bioskop ili pozorište, pa čak i detalje iz filma ili predstave koju su gledali. Scena iz filma Maratonci trče počasni krug kada Đenka daje deci novac za sladoled da bi vikala ponovo radi bioskop, sigurno je jedna od nezaboravnih. Uprkos tome što nam je pomoć u DVD playera, gledanje filmova pa i pozorišnih predstava postalo svakodnevno dostupno, ipak su bioskopi pozorište zadržali svoje čari. A filmske projekcije u Staroj Pazovi biće svaki ponedeljak i utorak u mesecu. Uspeli smo da obezbedimo projektor koji će biti na raspolaganju opštini Stara Pazova, tako da će bioskopske projekcije ponedeljkom i utorkom ići u Staroj Pazovi, sreda Novi Banovci, četvrtak Nova Pazova, vidjet ćemo kako će krenuti u Starim Banovcima, tako da eto, Centar za kulturu, kao što smo rekli, radi punom parom, tako da eto, to je jedna od privilegija. To je ono što kažem, smo imali problem sa, imamo film, ali velika je navala na film, pa nemamo projektor, sad imamo projektor na raspolaganju, samo na nas, znači naslovi stižu, tako da mislim da će sada biti bioskop u mnogo, mnogo boljoj realizaciji nego prethodne godine, pa se evo usuđujemo da ga puštamo, da imamo projekcije filmova čak što više svakog ponedjeljka i utorka. Svečari velikog platna i 3D tehnologije očekuju ljubitelje filma već naredne nedelje, kada ponovo stižu dva dobra naslova. Novi film Viktor Frankenstein, to je od 20 časova, i Dobri dinosaurus, to je premijera 10. januara bila u Beogradu, 3D crtač, jedan od najnovijih Disneyevih crtača, tako da ja očekujem opet našu dragu najmlađu publiku u bioskopu, znači od 18 časova, ponedeljak i utorak 18. i 19. Cene ulaznice su i dalje 250 dinara, tako da odlazak u pozorišni bioskop može da bude dobra zabava za malo para.